I ćao svima ljudi, evo nas ponovo u srpskom gameplayu i danas ćemo igrati Minecraft Edition preživljavanje. Ljudi, nešto mi se strašno desilo, a to jeste da sam ja igrao Minecraft Pocket Edition, ali sam zaboravio da stavim da snimam. Dobio sam poruku. Znači snimao sam, ali nisam, kliknuo da snima. Dobro, našli smo gold, to znate iz prošle epizode. Znači, završili smo onaj cijeli rudnik. Sada idemo da kopamo drugi rudnik. Idemo. Ovo će malo potrajati. Znači evo sad treba biti treća epizoda. I odmah smo našli ugalj. Otkajte. Da ne bude nikakvih problema da mi odmah napravimo. Stone pickaxe. Možda i mojim sve ćemo spraznimo. Veoma dosta uglja. U 64 smo već jednom skupili. Baš dosta uglja. Začekajte, sada ovako. Čekaj, sad sam se malo zeznuo. Ovako ćemo. Ja vidim. Smeta mi kamen. Može. Onda ćemo ovdje nastaviti kopati. Iron! Yeah! Iron! Koliko? 2. Za sada 2. Samo 4, a nije, evo ga još. Pet, jel?
Naš Smajron. I još uglja. Samo da mi uglja previše. Pukla mi pikiks. Još Irona. Yeah, baby. Neću sam Irona, super. Veoma dobro smo počeli u ovom novom rudniku. Ali imamo baš dosta uglja. Dosta, boga mi previše uglja. A šta je ovo je? Previše uglja. A mi ovo nećemo otkopati. Za dan jedan. Veoma dosta uglja. Jesmo isključili zombije, jesmo. What the fuck? Gdje je sad Iron ne speče? Neka velika greška.
stavimo jedno da se peče. What the fuck? Velika greška. Ništa ljudi, mi ćemo probati ovo u sljedećoj epizodi. Ćemo staviti u kovčeg, također ćemo i ovo staviti u kovčeg. Odložit ćemo još 64 uglja. No, kamena. Nema veze ljudi, proćemo mi neko sljedeći epizodi, možda je neka greška. Ništa ljudi, vidimo se. Ćao.